A pričamo po prvi put o jednoj izuzetno važnoj i značajnoj temi, ne samo za bibliotekare, već i za čitaoce i sve nas, sve vas koji koristimo knjige iz nacionalnih, odnosno narodnih biblioteka na teritoriji čitave Srbije. Reč je o uvođenju tarife za iznajmljivanje knjiga, koja bi trebalo da se uvede od 1. januara naredne godine, a reč je o 15 dinara po iznajmljenoj knjizi koja bi trebalo da bude uvedena. Vidjet ćemo šta se do sada uradilo, da li će peticija koja je online potpisana i koja ide ovih dana, da li će ona imati snagu da tu odredbu, uredbu kako god već može da stavi van snage. Zbog toga smo pozvali direktorku Narodne biblioteke Smederevo Marinu Lazović. Marina, dobar dan i dobrodošla. Dobar dan. Pretpostavljam da ste mnogo govorili o ovome poslednjih dana, da je zaista uredba koja je pogodila sve bibliotekare, jer izdata je i na nivou udruženja bibliotekara ili kako već vaše estamfusko udruženje, bibliotečko društvo Srbije je već pokrenulo online inicijativu zahvaljujući podršci svih bibliotečkih jedinica, odnosno nacionalnih narodnih biblioteka po gradovima, kako bi se ova uredba stavila možda eventualno ad acta. Da. Pa činjenica da od 1. januara 2025. godine na snagu stupa odluku o tarifi naknade za izdavanje originalnih i umnoženih publikacija u štampanom vidu, što je za biblioteke bilo iznenađenje. Jeste čulo se da pre jedno 5 godina postojala rasprava o tom zakonu i činjenica da u Evropi taj zakon već duže vremena se i primenjuje. Međutim, kod nas to prošlo nekako nezapaženo i sad smo se našli pred činjenicom da za svaku knjigu koju izdajemo korisniku moramo da platimo 15 dinara. Da se razumemo, mi smo jedna kulturna, fina struka. Znači, mi ne štrajkujemo, ne zatvaramo biblioteke, ne izlazimo na ulice. Da, niste profitabilni i niste profitabilni, tako? Mi smo neprofitabilne ustanove i prosto nastupamo opet kulturno, pokušavamo da dođemo do jednog rešenja. Da se razumemo, mi smo i lojalni građani ove države. Ta odluka je donešena na Skupštini Republike Srbije i mi ne tražimo ukidanje odluke, ukidanje zakona o autorskim pravima. Ne tražimo da ukinemo ono što pripada piscima, prevodiocima, ilustratorima s kojima ja se nadam na istoj svojoj strani, nego pokušavamo da odložimo tu odluku o tarifiranju da bismo našli neki model koji je prijemčiv kako za biblioteke, tako i za autore. Da vidimo kako to, šta to praktično znači. Koliko ste recimo prošle godine izdali knjiga, koliko publikacija na godišnjem nivou puta 15 dinara, koliko bi to koštalo Narodnu biblioteku Smederevo? Da, znači da se razumemo. U toj odluci o tarifiranju navodi se da tu tarifu moraju da isplaćuju biblioteke. Ne znam da li se zna, da li javno zna, a taj ko tu odluku pripremao mora da zna, da javne biblioteke od 2020. godine ugasili svoje račune, znači konkretno Narodna biblioteka Smederevo nema svoj račun. Čak članarinu, onu vrlo, vrlo povoljnu članarinu, mi uplaćujemo direktno na račun budžeta grada Smederevo. Znači, prva stavka, od kojih para mi da platimo. Znači, moramo da se obratimo osnivaču, da bi osnivač te tarife isplatio organizaciji za zaštitu reprografskih prava. Oni su pokrenuli tu inicijativu, a iza njih stoje Zavod za intelektualnu svojinu. Na prošlogodišnjem nivou Narodna biblioteka Smederevo izdala 127.000 publikacija.
Informacija je javna, dostupna svakom korisniku, svakom građaninu Srbije i može da se vidi na našem sajtu u izveštajima Narodne biblioteke Smederevo. Zašto vam to naglašavam? Zato što juče na televiziji Tanjug u jednoj emisiji nastupao gospodin direktor Zavoda za intelektualnu svojinu Vladimir Marić, koji je iznao pogrešnu informaciju o tome da biblioteka u Smederevu prošle godine objavila, iznajmila 23.000 publikacija. Da se razumemo, 23.000 publikacije smo izdali samo u ograncima u urbanoj sredini, a imamo ih 10 u našoj biblioteci. Tražiš i te pravo na demant, Ja ću da se obratim televiziji i da tražim da se ta informacija apsolutno ispravi, a vraćamo se na našu priču. 127.000 publikacije puta 15 dinara, to je 1.900.000 dinara. Znači skoro 2 miliona. Neko smatra da to, da, nekima i tih 192.000 evra koje bi na nivou Republike iznosila ta tarifa malo, nama je i tih 1.900.000 mnogo, jer samo za nabavku novih knjiga na godišnjem nivou mi dobijemo 1.600.000 dinara. Za 2025. godinu ja kao poslušni činovnik planirala tarifu za naknadu za davanje na poslugu knjiga i isplanirala sam 1.000.000 dinara, na što osnivač obratio pažnju i njim bilo jasno šta je u pitanju. U pitanju je ta nova odluka koju pokušavamo da odložimo. Dobro ste rekli da jako mnogo sad ima rasprava na temu te odluke i jedna od ključnih činjenica koje iznose iz organizacije da biblioteke neće stradati zbog tog iznosa zato što taj iznos plaća lokalna samouprava. Gospodo, pitam vas ja, da li vi znate kako se formira budžet lokalne samouprave od poreza građana? Znači, u tome učestvuju ne samo biblioteke, nego i korisnici. Znači, to opet ide po džepu korisnika da bi se to tarifiranje isplaćivalo. Da ne pričam dalje, štete čak u tom smislu da treba možda više da mi trudimo se, ali treba i više pričati i objašnjavati ljudima, čak sad pojavljuju se priča kod naših korisnika koji kažu da sljedeće godine neće da se upisu jer oni shvatili da oni moraju da plaćaju 15 dinara za svaku knjigu koju budu pozajmili u biblioteci. Znači korisnici direktno ne plaćaju, sad da li će biti povećana tarifa, odnosno članarina na godišnjem nivou za svakog korisnika, to ćete tek da vidite šta će, kako, na koji način će to da se... Ali, sad opet teško da izgovorim suprotne stvari, mi smo svi na jednoj strani, nego nije taj model lepo osmišljen plaćenja. Evo, na primjer, situacija prinudne naplate, znate, za taj termin u financijskom poslovanju. I nama lijepo objašnjeno, znači, ako u roku od 3 mjeseca, to na nivou 3 mjeseca se uplaćuju ta tarifa, ako u roku od 3 mjeseca ona se ne isplaća, prelazi se na tu varijantu prinudnog naplaćivanja i u tom periodu dok se ne uplate sredstva, moja draga Milice, nama zabranjuju da izdajemo knjige dok ta tarifa se ne isplati. Šta je sljedeće, molim vas? Da zatvaramo biblioteke? Mi koji se borimo da izdamo što više knjiga, da privučimo što više korisnika, mi smo jako ponosni na naše poslovanje. I borite se za čitaoce, s obzirom na to da je smanjena to interesovanje uopšte za knjigu i za tu čitalačku publiku. A da se razumemo, Smedro je jako ponosno na sebe kad u pitanju bibliotečku informacijalnu delatnost. Mi upisujemo oko 7.000 korisnika na godišnjem nivou. Mi izdamo 127.000 na godišnjem nivou publikacija. Meni kroz biblioteku prođe oko 200 korisnika na dnevnom nivou. I šta sad?
Znači, sada umjesto da mi povećavamo broj za tih knjiga, ja moram da se trudim da ne izađem iz cifre s kojom raspolažem, znači da smanjim broj obrta bibliotečkih jedinica da bismo mogli da isplatimo tu tarifu. Ali očigledno da su mnogi shvatili, kao što je shvatio Nikola Selaković, da tu nešto nije u redu, da i on podržao ovu peticiju koja ide online, a on je ministar kulture i znači verovatno će mnogo toga da se dešava do kraja godine. To je jako važno, jer upravo Ministarstvo kulture nadležno za bibliotečku informacijonu delatnost i on može da pokrene to pitanje u vladi, pa da se to prevede i na skupštinu, jer činjenica da smo zatečeni. Da, ali treba i da se kaže da u stvari vaše plate zaposlenih u Narodnoj biblioteci finansira lokalna samouprava, da vam obezbeđuje novac, jel tako, i za novu nabavku na godišnjem nivou knjiga. Lokalna samouprava. Tako je, lokalna samouprava, a da direktora postavlja Ministarstvo kulture. Da, ministar kulture. Da, e sad ono što vi imate, naravno, troškove grejanja i svih tih dažbina koje normalno ide i koje ima svaka ustanova, interesantno je da vi plaćate i nastupe književnika tokom godine, jer nemoguće je da jedna biblioteka funkcioniše samo preko izdavanja knjiga, odnosno iznajmljivanja knjiga. Imamo delatnost, da, i organizujemo, mi preko 150 imamo aktivnosti u toku godine. Tematskih večeri. To su književni susreti, radionice, tribine, i zna se da književnice dobijaju autorske honorare kada predstavljaju svoje knjige u bibliotecima. I oni nisu mali, dolaze iz različitih gradova, da ne kažem iz inostranstva. Ljudima treba da i platiti prevoz i postoje neke tarife. Tako, koliko to na godišnjem nivou, koliko vi to otprilike date, koje su to sredstva? Pa, od lokalne samouprave do lokalne samouprave, mi jako dobro sarađujemo s našim lokalnom samoupravom i na godišnjem nivou, na kontu za autorske honorare imamo oko 200.000 dinara. Da, to je ono na godišnjem nivou, pa treba rasporediti. U zavisnosti i od apetita raznih autora, imate isto i negativno iskustvo sa mnogim autorima koji možda eventualno precenjuju tad svoje gostovanje i predstavljanje svojih publikacija. I sada opet vraćamo se na priču, znači mi apsolutno smo zajedno sa autorima, prevodiocima, ilustratorima, mi apsolutno poštujemo zakon o autorskom pravu, mi nemamo ništa protiv i tih naknada putem tarifiranja, međutim, eto vam zakon o autorskom pravu. U članu 102 zakon o autorskom pravu piše da autor uživa autorsko pravo za života i 70 godina poslije smrti. To je to. Sad, kad u pitanju ta odluka, ona podrazumeva da mi moramo samo da zbrojimo bibliotečke jedinice koje smo pozajmili i platimo 15 dinara za tu brojku. A šta je sa autorima koje već više od 70 godina žive, da se razumemo? Šta je sa Dostojevskim, šta je sa Aristotelom? Sad ću da parafraziram na jednom od okruglih stolova, Aleksandar Jerkov, naš dragi profesor Filološkog fakulteta, izgovorio da, eto, vrlo ga zanima koga Sveti Sava zadužao da prima tih 15 dinara kad se izdaje njegovo žitije. Da, da, baš je to interesantno. Aleksandar Jerkov to izgovorio. Da, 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 eto, i mi bi volili da znamo koga je zadužio. Znači, mi moramo i, nije sporno, postoje pravo. Jeste u drugim državama to već duže vremena se primenjuje. Da, međutim, u tim drugim državama postoje druga praksa. Država uzima na sebe te tarife i isplaćuje ih. Evo i kod nas, na primjer, Ministarstvo kulture otkupljuje od izdavača knjige, znate, svake godine, i mi, na primjer, ove godine dobili 1 000 000 dinara od Ministarstva kulture putem otkupa knjiga od izdavača. Ministarstvo otkupilo, platila, mi izabrali knjige i oni su stigli u naše police. Zašto ne bi Ministarstvo kulture preuzela na sebe, kao što se to radi u Hrvatskoj, u Sloveniji, i ta tarifa išla na nekom državnom nivou. Mi da dostavljamo naše statističke podatke, na nivou države se to rešava i
nema ugrožavanje izdavanja publikacije, ugrožavanje smanjenja dolaska korisnika u biblioteku i svi su zadovoljni i korisnici i mi i autori. Jer opet ponavljam, svi smo, nadam se, na istoj strani. Samo je problem u nedorečenosti i u pogrešnom modelu tarifiranja publikacije koje se izdaje. Ja se nadam da će se naći neki model da se ovaj problem reši. Očigledno je problem na nivou čitave države i da ste vi svi bibliotekari tu ujedinjeni, čak i ministar resorni, da treba drugačije da se ovo reši. Znači, ne dovodi se zakon o autorskim pravima u pitanju. Mada Zavod za patente ima zaista neke nelogičnosti i evo ja imam neprijatno iskustvo sa njima i vi znate to, Marina, naravno, jer oni neke stvari ne procenjuju, već onako autorizuju, daju autorska prava autorima ne gledajući način na koji su oni nešto uradili ili stvorili nešto, da li je to fotografija, da li je to neko drugo autorsko delo, znači njima nije bitan način na koji se to stvori, važno je da oni dobiju svoj deo novca i da proglase autorska prava određenoj ličnosti. No, svakako verujem da će da se nađe model. Šta kažete, Marina? Pa upravo, pomalo sam pesimistična da vam kažem. Nekako imamo loše iskustva, stalno stižu neki novi zakon. Jeste, mi idemo evropskim putem. Ima jako dobrih zakona koje zažive u Srbiji. A na kulturi nekako stalno vežbaju sa nekim zakonima koji poluprimenjivi, koji primenjuju se drugačije u Evropi, a na nama prosto nekako vežbaju, imam utisak. Tako je bilo sa tenderskom nabavkom knjiga. Sećate se, Milice, kad je to krenulo, mi smo se borili, sad smo bili na sajmu knjiga, znači odeš na sajm knjiga, kroz nedelju dana tvoj korisnik ima najnovije romane, sve žanrove publikacije sa tog sajma. Sada, daj Bože, da oni kroz 3 meseca dobiju te publikacije, jer mi moramo da pokrenemo tendersku nabavku knjiga. Ili, pričamo o fiskalizaciji. Milice, fiskalizacije. Biblioteke koje nemaju svoj račun, morali su da uvedu fiskalne kase. Evo vam jedna zanimljiva informacija. Narodna biblioteka Smedereva, prema jedinicama gde se učlanuju korisnici, mora da ima 13 fiskalnih kasa. Znate koliko ima Lidl u Smederevu fiskalnih kasa? 5. 5, Milice. Evo sad za svaku jedinicu u seoskoj sredini morate imati fiskalnu kasu. Da, tamo nam se učlanjuju korisnik, znači automatski morate imaš 13 fiskalnih kasa, 3 u centralnoj, 10 po selju. Pa i ta fiskalna kasa košta, jedna je ne znam koliko. Ajde što košta, a održavanje te kase koliko košta na godišnjem učešću. Eto vam, izvolite. Znači, sada evo tarifiranje, koje kažu izvanredan zakon, svugde se prema, evo pogledajte kako kod nas. Verujte mi, brinem, koji je sledeći zakon iz Evropske zajednice će nam stići i možda će pokušati i da nas obaveste da šta će lokalnim zajednicama biblioteku uopšte. Hajmo virtuelno da se obrazujemo i da čitamo. Ne može. Ja se izvinjam, ali eto, nekako, ali jako mi je drago što ovog puta, znači, digla se javnost, jako dobro. Drugo, što autori su sa nama, što je dobro, što je, eto, ministar kulture se odazvao, ministar informisanja se odazvao i potpisao peticiju. Tako da, neki zračak nade postoje, a mi, direktori, hvatamo se za glavu kako ćemo to da realizujemo. Ako ne uspe. Ja mislim da ćete uspeti svi zaista, jer ovo je zaista, neke su stvari neprimenjive u našoj sredini, nažalost, bez obzira na to što mi težimo toj evropskoj zajednici, nešto još ne može da se nametne na silu. Marina, hvala vam što ste došli i što smo ispričali ovu veoma važnu, interesantnu priču i važnu i za vas, bibliotekare, i za biblioteke kao ustanove u kulturi, ali i za sve korisnike, odnosno one koji
čitaoci, čitalačku publiku koja dolazi u vašu ustanovu, koja iznajmljuje knjige, da ih ne uplašimo ovom pričom, pa da odustanu od učlanjenja i da smanje dolazak u biblioteku. To nikako, naravno, nećemo ovom pričom uraditi, već eto... Zato treba da pričamo. Tako je, tako je. Hvala još jednom. Želim vam mnogo uspeha u radu, a i naravno i biblioteci, Narodnoj biblioteci Smederevo, koja je jedna od najuspešnijih ustanova kada je reč o bibliotekama u Srbiji. Neka i ostane takva i neka bude najbolja. Hvala još jednom. Hvala vama.